Od samog početka je to najbitniji efekat ovog projekta. To što će ta deca da dobiju na kraju neka sredstva je jako lepa stvar, ali je daleko lepši taj osjećaj koji oni dobijaju jednog zajedničkog truda, rada, izrade tih čestitki i kao rezultat toga na kraju nagrada u vidu nekog, neke kovertice, neke finansijske podrške tim porodicama. Od samog početka su hranitelji dolazili kod nas i pitali kada će ovo ponovo, ne zbog toga što im je bitno tih par hiljada dinara koliko je rezultat svega toga, nego zbog toga što su primećivali da njihova deca dolaze veselija, srećnija, zadovoljnija nakon tih radionica i mi smo se trudili tokom ovih godina da im omogućamo da se što češće druže međusobno, da sarađuju, da kreiraju neke nove stvari